dan. Vreme je za nove estradne priče. Počinjemo. Boba ne bi bio Boba kada se ne bi, uvijek kada ne bi postojalo neko posebno iznenađenje. A, dobra. Dobro, ovo nas sigurno nije pita. Zove, zove. Lepa Brena proslavila je svoj rođendan sa porodicom u svojoj kući na Bežanijskoj Kosci. Naravno, ekipa Grand Newsa bila je tamo. U svakom slučaju da je 60 godina zaista jedna ozbiljna cifra i jedan ozbiljan broj, ali još uvijek je to za mene samo broj, tako da verujem da su svi koji su moja generacija zaista se osjećaju tako dobro i puni elana u ovim godinama gde nam godine kažu samo da je to broj. Bitno je kako se osjećate. Jer ja sam samo nežna žena. Iako je imala druge planove kako će proslaviti rođendan, nažalost zbog korone, sve se to promenilo. Pošto smo planirali za moj 60. rođendan da vodimo celu porodicu na neko lepo egzotično mesto, ova situacija sa koronom je poremetila naše planove, ali mislim da kada se sve završi da ćemo moći da ih povedemo sve, da odemo na par dana i da provedemo jedno 6-7 dana zajedno. Ove godine sam želela, pošto je specifično, da ostanemo kući, da lepo ručamo, da nazdravimo dobrom zdravlju i jednom dobrom raspoloženju i naravno svim planovima i dobroj jednoj pozitivnoj budućnosti, kako ja volim da gledam na život. Pevačica je ipak naslutila da će joj suprug Boba Živojinović prirediti neko iznenađenje. Sada, evo, posle ovog ručka vode me negde na piće, a znate kako je, Boba ne bi bio Boba kada se ne bi, uvijek kada ne bi postojalo neko posebno iznenađenje. Tako da ja ne znam ni gde idemo, a ja bih voljela da vi pođete sa nam. Šta je bilo na repertoaru za današnji mali, kratki ručak, videli ste i sami. Naravno, nijedan rođendan ne može da prođe bez šampanjca, a trpezu ste već slikali. Njen suprug Boba u restoranu Tri tačke organizovao je gala večeru na kojoj je okupio sve njene najmilije prijatelje, kolege i porodicu. Mi smo došli da iznenadimo našu drugaricu, obzirom da ona zbog sve ove situacije sa COVID-om nije želela ništa da pravi, obzirom da je bio ručak kući, naravno porodični, i ona se nenada, ona samo misli tu, eto tako izaće na večer, obzirom da sutra putuju, i sad kad dođe, naravno mi smo tu, čekamo je, i jedno veliko iznenađenje za nju. Kako da ovaj jubilarni rođendan prođe, to je Boba naravno organizovao pre 15 dana, bez njenih najbližih. Ne želim ja davno izgubljene snove, ni dane prošle, živim za nove. Nebo moje još je puno ptica i novih ulica. Nikad više ono što se boji, u tišini se broji, za takvu izmakle tropeje, naše odiseje ljubavi.
Ne, ovo su situacije stvarno koje mi teraju suze na oči, zato što prvo imali smo apsolutno drugi dogovor da sa decom otputujemo negde, međutim život je takav i promenili smo apsolutno plan. Ja sam mislila da ćemo biti samo sa decom kući. Moram da priznam da mi nedostaje mnogo ljudi, mnogo naših zajedničkih prijatelja, mojih drugarica, prijateljica, ceo moj band koji sa mnom radi godinama, još mnogo, mnogo prijatelja sa kojima sam se družila toliko zadnjih godina da mi zaista svi nedostaju. Najviše bih volela da im pevam, da ih zabavljam, da podelim sa njima svu tu sreću i životnu radost, ali mislim da je u mom životu zaista bilo neverovatno mnogo slavlja. Nadam se da ćemo od iduće godine moći da se družimo sa svim ljudima koji nam nedostaju i koje volimo. Najviše mi nedostaje, moram da priznam, moja publika kao i moja familija, pošto mi je to u srcu mom jedno te isto. Ali evo, danas ćemo se družimo sa par naših prijatelja i da se, kako bih rekla, opustimo i da odavno se nismo, možda već ima od februara, mislim, ove godine, nismo se družili sa mnogo, mnogo ljudi koji mi zaista nedostaju. Jedan veliki pozdrav za moju Grand televiziju. Hvala vam na svim onim divnim čestitkama. Hvala mojoj predivnoj publici, hvala svim divnim ljudima na ovim divnim čestitkama. Šta da vam kažem, srećna sam, zadovoljna i nadam se da će u budućnosti biti još mnogo lepih momenata, mnogo lepih pesama i još mnogo toga lepog gde ćemo se potruditi da vam ulepšamo trenutke koje ćete provoditi sa nama putem raznoraznih medija, putem koncerata i da ćemo otpevati još mnogo, mnogo lepih pesama. Jedino moje, još si uvek moja želja, moje da mi je ono ništa kada pitaju me šta mi je, još mi nepozvan u svaku čašu dolaziš, voliš i ne prolaziš. Prelepo ukrašen sto na kome su se našle raznorazne slatke i slane đakonije i slatkiši, ukrašeni natpisima Srećan rođendan, samo su deo večere oko koje se Boba potrudio. Dobro, Boba zna da ja volim uvek najlepše. I što je moguće lepše i bolje na ovom svetu. Ja moram da priznam da zaista uopšte nisam skromna što se tiče stila i načina života, ali nisam skromna ni kada je rad u pitanju, tako da čini mi se da u životu sve ide zaista svakom prema zasluzi. Ja lično mislim da sam to zaslužila. Čuda za tobom, šta se to može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi smeta, što bi zbog tebe i na kraj sveta. Luda za tobom, šta se to može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. Svi prisutni uživali su u dobroj hrani i naravno dobroj atmosferi. Na kraju je Boba sa suzama u očima održao govor, a pridružila mu se i njegova najveća ljubav, lepa Brena. Slaviti danas ovaj jubiler je, to je samo jedna cifra u našem životu koja ne predstavlja ništa. To su samo neke brojke. Brojka može da bude i 30, i 40, i 60, i 100, i 160, i 200. Bitno ono što čovjek osjeća i što čovjek nosi, jer je to najvažnija stvar, a to Brena vrlo dobro zna i zna vrlo dobro odnos na našu ljubav. Ja sad pričam
malo sebično između meni i nje i mislim da spravo mogu da kažem da danas malo ljudi postoje koji su 33 godine u braku, to je samo jedna cifra, to je samo jedan broj i ništa više. Naše emocije su iste koje su bile, jer vreme to ne može da poništi. Ljubav i ono sve što ona i ja osjećamo prvenstveno između nas i večeras, evo, nekako, a ja sam normalno se malo potrudio i svi mi smo se kao porodica potrudili da ispoštujemo njenu želju, da nešto napravimo drugačije, spontanije, prirodnije, osim onoga što sam ja želeo, a to je ono što smo mi kroz naš život uživali od onog prvog trenutka kad smo se upoznali do dan danas, da uživamo u dobrom jelu, u dobrom priču i sa ljudima koji su nama dragi. Hvala vam još jednom na svemu i ja sam se i ovo je bilo sasvim spontano, znači nisam želeo da pravim neke govore. Eto, hvala još jednom. Još jednom Breni, ekipa Grand Newsa želi srećan rođendan. Hvala lepo i molim vas sve puno, puno, puno. Mua. Još jedna grandiozna priča upravo počinje. Devojke iz grupe Hurricane ne znaju za krizu, jer su zauzete i u vreme korone. Pa boga mi radimo. Mi radimo svaki vikend, ne žalimo se ni oko toga. Eto. Svakako da su zadovoljne i novim radnim vremenom, jer pogotovo žene vole da spavaju ranije. Prija nam, ja sam sanjala o tome i sigurno je nešto što bih voljela da se nastavi. Šalim se, mislim, nije okej. Okay. Sanja! Ne, nije u redu da bih. Sanja nekad mora da trpi, ali uživam. Ali voljela bih da zauvek stvarno budu nastupi od 11 do 1, onda lepo odiš, naspavaš se kod čovek, odmoriš se. Stvarno znači taj odmor. Manji su mi podočnjaci. Neke njihove koleginice kažu da su prepolovile honorare, pa možda sada taman uštede na šminki koju ne moraju da kupuju zbog podočnjaka. Ne želimo se da to. Dobro, mi stvarno nemamo... Mi smo skromne i to je, eto, to je naša dobra strana. Honorarima ne pričamo. Ono što njih izdvaja od drugih je svakako energija kojom zrače i na sceni i van nje. Jeste. Nama, hvala Bogu, energije ne manjka i stvarno mi i dalje radimo punom parom i nastupamo. Samo se nadamo da će tako i ostati. A i stvarno tek smo na početku, kad ćemo ako nećemo sad? Ne samo sada da se žalim. Da. Mislim, moramo da se pronađemo u pesmama, samim tim moramo da prenesemo tu energiju koju mi imamo. Mislim, pesme koje mi snimamo moraju da budu svojstvene nama. Meni je, na primer, najdraža ova Brzi prsti. Tu, onako s posebnim žarom peva.
sve se oprašta. Kada su hitovi u pitanju, za godinu dana imaju ih više nego neke pevačice za 20 godina karijere. To si ti rekao, a to nismo mi rekli. Još i skromne. Šta sam ja rekla malo prije? To nam je najveća vrlina. Ja volim da kažem, mi bukvalno izbacimo pesmu na 10 dana, ali to isto nije do nas, to je sve do našeg tima, kako oni odluče, tako se izbacuje. Mi svakako radimo, kako nam se kaže, snimamo pesme konstantno, za 10 dana nam izlazi pesma na, ali na stranu. Ali za 10 dana nam izlazi nova pesma. Za 10 dana, da, montaža je gotova, tako da svakako bi to trebalo da se pusti. To je druga pesma koju smo snimali u Los Angelesu. I što se tiče pesme na našem jeziku, krčka se jedna. Jedna odlična. Koketirale su sa raznim žanrovima i u svakom su imale uspeha. Pa, u stvari svaka pesma koja nam sledi u stvari je nešto potpuno novo što do sad niko nije očekivao. Tako da verujte mi da to ima veze i sa ovom pesmom koju se treba da izađe, to je koju treba da snimimo. Čućete, mislim, to je Bravo, sve. Bravo, ludilo od pesme. Da, stvarno neočekivano će da bude. Da. Sigurno u Fioci imaju i pesmu za Euroviziju, a to je jedino pitanje na koje nemaju odgovor. Hoće li nas one predstavljati iduće godine? Još uvek ništa ne znamo. Javni servis još uvek nije oglasio sa informacijom da li smo mi predstavnici sledeće godine, odnosno da, sledeće ili ne. Mi se, nećemo da se ljutimo, odlučili da mi ne idemo ili odlučili. Mi se radujemo, nadamo se. Šta će biti? Znaćemo uskoro. Nadamo se. I to. Istina. Ne, ona se samo slaže. Da li se momak iz pesme Tuturutu broj je zauzet ipak javio ovim devojkama? A, dobra. Dobro, ovo sigurno nije pita. Zove. Čekaj, koje zove? Dve su sad, kako sam nešto čitao, dve su zauzete, jedna slobodna. Ali i dalje je broj zauzet. Ne, jel zove ove što su zauzete ili je slobodna? Svakako je broj zauzet. Toliko od nas za danas. Vidimo se i sutra. Doviđenje.